Da li znaš da je moguće da ti ukinu terapiju za koju su ti prethodno rekli da ćeš morati da je koristiš do kraja života? Ja sam dr. Aleksandra Bocokić, specijalista sam kliničke imunologije. Učena sam da pratim protokole savremene medicine, ali u svojoj praksi volim da koristim i prirodne nežne tehnike lečenja koje su podjednako efikasne. U svojoj kući sa svojom decom i ostalim članovima porodice, u svojoj ordinaciji, aktivno radim na otkrivanju procesa koji su izazvali razvoj bolesti. Kao lekar, ne mogu da prihvatim činjenicu da svaki drugi čovek ima neko hronično oboljenje sa kojim će morati doživotno da živi, i to tako što će do kraja života morati da pije lekove. Lekovi najčešće samo blokiraju simptome koji su nastali usled postojanja stalne tinjajuće hronične upale. Naše telo je pametno, a naš imunni sistem je precizan kao sat. Moj pristup je takav da se uvek pitam šta je mom imunnom sistemu potrebno da bi funkcionisao optimalno. Sa pacijentima radim na razvijanju intuitivnih i ličnih sposobnosti za izlečenje, na jačanju organizma i osposobljavanju imunnog sistema da optimalno funkcioniše. Da bih pomogla što većem broju ljudi, kreirala sam online program Od hronične upale do zdravlja. Program traje 3 meseca i obuhvata 6 online radionica na kojima lično sa mnom obrađuješ ključne korake za oporavak funkcije imunog sistema. Između radionica ostavljam ti dovoljno vremena da u svoju svakodnevnicu implementiraš nove navike. O detaljima programa možeš pročitati ispod ovog videa. Tu ćeš pronaći i više informacije o tome kako da se prijaviš za učešće. Biće mi zadovoljstvo da ti pomognem da svojim znanjem i iskustvom savladaš ili preveniraš pojavu bilo kog hroničnog oboljenja. Volim da te vidim zdravog i vitalnog.